čini ova naša tema večerašnja. Pa bit će zanimljivo. Biće zanimljivo, da, što kažu. Na samom početku da vidimo... Anđelka, ti? Dve godine. Ja sam... Ti si na granici. On je na granici. Da. Da. I na kraju smo neozbiljni. Ne, ja tako kad krene ozbiljno, tako pobegnu. Šalim se, ne, ali prosto se... Onda se bojiš neču? Ne, bojim se, šalim se malo, ali ne znam, tako samo se tako desilo i kao i ti, uopšte nisam doživjela nešto. Dobro je da nisam jedina. Taj prelomni trenutak. Taj prelomni trenutak, upravo, da. Naravno, ja se slažem sa time da devojka što je pristojnija i ima to neko kućno vaspitanje, prosto malo staromodnija, to jeste. Ja sam uvek bila za taj neki fazon, ali ne mora ništa da znači. Ja kažem, nema pravila. Nekad se desi, ajde, nema tog pipkanja 6 mjeseci, ali 8. prekinu. Mislim, koliko to ne mora da znači. Nekad se desi i posle 3 dana da se ljudi... Znači da ne bude dobro pipkanje, zato i prekinu. Tako da nema pravila. Ja mislim da je to prosto individualno i ono, ako ima hemije, ima, ako ne... Da čujemo, on je ušao i ovako nas je pretumbao i rekao, pa ne, ovo ako ne može, vas tri, pošto tri žene, nas dvojica ćemo ovde i to što si rekao, vama se sve zna i mi smo prihvatili. A mi smo sad opet kao na osuđeničkoj klupi. Marko... Ono, pitanje je istina. Ne, neće biti vruća stolica. Potpuno će biti opuštena stolica, tako da, kolega, vi možete da postavite prvo pitanje našim gošćama. Tamara, da li si sigurna bila da što si prihvatila ovaj video? Nisam baš, ali dobro, vidjet ćemo. Tamara, ja moram da idem, žurim. Da. Koja je bila najkraća veza ovaj? U kojoj ste bila? Evo, prvo ćemo da krenemo od... Od sredine, mislim, kad je to bilo, ali dobro. Ovo je najkraća veza. Ali mi pričamo o dugim vezama. Ajde, nema veze, otkriću. Pa par mjeseci, možda 3-4 mjeseca. Pa dobro, to i nije kratko. Pa, mislim... Dobro, to je sad individualno za mene. Da, naravno. Za mene to jeste kratko. Ako smo rekli da je dug... Ja sam najmlađa, izvini, ali ja sam već 3 puta zaradujem duge veze. 2 godine, 2 godine i sad par meseci, vjerojatno će i ta biti duga veza. A kad ti se desila ova od to što si rekla par meseci? Pa, posle možda 2 mjeseca. Tako da ja nikako to zasićenje ne doživim. Imaš mi robu negde, znaš? Sad, da ne ispada, mislim, prosto to je uvek pitanje da li je on raskinuo ili ti. Meni to nikad nije predstavljalo problem, nikad bi neko raskinuo sa mnom, ali zaista se dešavalo da ja raskidam vezu ili da prosto osjeti se i druga strana i sa moje strane prosto osjeti se da niti ima strasti, niti ljubavi, i onda se samo odaljite i onda samo vreme, mislim, pitanje je ko će prvi biti toliko gošća, ko će da kaže. A kaže mi, posle toga ste ostali prijatelji ili ne? Jedna veza, eto, sa tom osobom nisam ostala prijatelj, ali uglavnom zaista jesam. To je neverovatno. I to je super prijatelj. Mog dečka, kada sam se ja pojavila i ona meni je rekla ovako, Tamara, meni je najbitnije da si ti lepa. Vidiš kako ti lepa rekla? Da si ti lepa. I ja tebe kad vidim da si ti tako lepa, nek mi zavide svi kakvu snajku imam. Razumeš? Dobro žena. To je, pa da. Anđelka? Dobro žena kaže. Meni nije bitna lepota. Mace. I meni je ovako, stvarno bih slagala kad bih rekla da mi nije bitan fizički izgled. Jeste mi bitan. Prosto ne mogu da budem sa nekim koje, ne znam, ima 500 kila, koje ne vodi računa o sebi, ne znam kako već, ali jeste, bitno je stvarno što si ti prepomenuo. Opet, nakon nekog vremena dolazi to iznutra. Mislim, mi prestajemo više i uživamo toliko u toj lepoti, u tom fizičkom izgledu i onda tu dolaze do razumevanja, do nekog stvari. Onda to znači kada počne da dominira to iznutra, tad se veze prekidaju. Upravo, ako nađemo na nekog pogrešnog. Ili se veze prekidaju ili... Pogled na prvu loptu, što bi rekli, ne provuče, ne osvoji, nema šanse. Kao nije to to. Međutim, meni se upravo desilo suprotno i to je super. I to je duže trajalo. Moja se nije tako. Ne kažem da treba neko da trpi batine ili ne daj Bože, ne znam šta već, ali nikog neće da trpi.
evo ja, mislim, nemam toliko godine i sad da ja ne znam kakvog iskustva imam, ali to jeste istina. Mala sitnica, apsolutno me ono, ne zanima me i razvodi, mislim, ni to nije u redu. Ako ste se već i uzeli i ako ste već zajedno u braku, mislim, bar pokušajte ono. Ali ne, apsolutno nema ovaj... tolerancije, kako on kaže, ne. Niko nikog neće da trpi. To si dobro zapazila. I onda sam mu dao broj i rekao sam... A šta bi ti Dejane uradio? Da si pet. Ali, eto, samo još da završim sa ovim što kažu, ono, daš čoveku slobodu i vidiš koliko je tvoj. Prosto kao pesak, stegne ta gode pesak, ono, ne može. I to jeste tako. A druga strana, možda konkurencija ili pogotovo što je isti, možda je, što kažeš, ti mač sa oštrice dve. Da li može do toga da jesu oni u ljubavi, partneri i sve, ali samim tim što se bave istim poslom, moguće da ode i u onu drugu krajnost isto. Mislim, ne znam. Uopšte nisam bila u takvoj situaciji i pitam, možda vi znate. Ima li možda biti Anđelina? Zato što si misica? Toliko se uvek o tome nekako... Nisu, moram da priznam da nisu, zaista. Stvarno, nisam imala nikakav problem, čak što je više, uvek su mi bili vetar u leđa. I ja prvo ne bi ni ulazila u vezu sa nekim ko bi imao bilo kakav problem sa mojim poslom. Nebitno da li sam ja misica ili pevačica ili bilo šta. Prosto ako ja podržavam tebe, ako je meni okej šta god ti da radiš i suprotno mora da se desi, tako da ne. Za sad uvek sam imala vetar u leđa. Ima tu male ljubomore gde šta, ali ništa strašno. A mnogo teže generalno sačuvati vezu i biti u dugoj vezi ako si neko ko se bavi javnim poslom. Jeste. Jeste. Ja kažem da jeste. Uvek je lepše da kad ne vidiš nekog glupom 10, 15, 20 dana i posle kad se vidi... Ja mislim da će njega uzeti za mleko. Za reklamu, tolerantan na laktozu. Marko kao zvani tolerantan. Tolerancija. Da. Marko, to kao svetske zvezde, ovo o čemu smo pričali. Naravno, uvek. Hvala vam na pozivu i vidimo se.